Sada evo gledamo ove super ćelijske oluje koje su opet veštačke, sve to stvorila tehnologija, sutra žele da nam ukinu novac, da uvedu digitalizacijom, digitalni novac, da novac zapravo ne postoji, nego da postoje brojke u vašim tim žigovima, u vašim čipovima, u vašim telefonima, koji će vam biti i uslov da bilo gde otputujete, odete, zaposlite se, sutra da uđete u prevoz, autobus i bilo šta, da u potpunosti ukinu vašu slobodu, kao što imamo primer, pogledajte kako žive Kinezi, jer Kina je zapravo prva i najstarija duboka država. A onda potom su ovi iz Svetskog ekonomskog foruma ili ti Davosa, gde je pritrčao opet taj naš uzurpator među prvima da im se pridruži i da Ana Brnabić potpiše 4. industrijsku revoluciju i pripomogne sa ove strane da se vrši depopulacija, odnosno zašta bih ja osudila? Ne za genocid u Srebrenici, njega nije bilo. Pre svega mi nismo učestvovali u tom ratu. Znači, Srbija je došla na kraju, kad je došlo i ono bombardovanje. Ali, sada ova Srbija na čelu sa Aleksandrom Vučićem vrši genocid nad sopstvenim narodom koji živi u Srbiji. Vidite šta je učinjeno na Kosovu, stalno su napadi, stalno su nepoštovanje ljudskih prava, ti ljudi odande više nemaju kud, oni moraju da beže, da se vraćaju, oni zaista žele potpuno da očiste Kosovo od Srba i da nam uzmu našu istoriju, jezik, svetinje, veru. A mi koji smo vernici, obzirom da je napadnuta i pravoslavna crkva, moramo, sigurno u njoj postoje, kako da kažem, službenici crkve koji su još na pravdi i na strani Boga i veruju Boga, postoje da se povrati ona prava pravoslavna crkva kada su bili Nikolaj Velimirović, kada je bio Justin Popović, kada su bili naši patrijarsi do patrijarha Pavla. Tako da Atanasije Jeftić i ostali koji se sećaju. Tako da Srbi su uvek imali crkvu u sebe i svih onih 5 vekova robovanja po Turcima, zahvaljujući pomoći crkve, oni su mogli da se odupru tom Osmanlijskom carstvu. Jedan deo jesu uzimali tu decu i pravili janjičare i tako su naravno pokrštavali iz pravoslavlja u muslimansku veru, i to su sad ovi koji su sebe proglasili posebnom nacijom, a zapravo oni pripadaju Srbima, koje imamo i u Bosni, u Novom Pazaru, Sandžaku, Raškoj, pa Raška je najstarija srpska država. U Makedoniji šta se dešava? Pa to je srpska država. Pa svi naši velikani iz prošlosti potiču odanda. Oni su Srba odanda oterali zahvaljujući Brozu i dolasku komunizma, napravili republike, a onda sekli po tim republikama, jer je trebalo šta? Smanjiti Srbiju, skupiti srpski narod sa drugih terena gde su vekovima živeli, poslati ih ovde u Srbiju, da nas bude sve manje i manje i da jednostavno ne možemo da opstanemo, a staviti nam vlast koja je izdajnička i koja zapravo radi za našeg već vekovnog neprijatelja, taj Zapad, u što smo se uverili. Verovali smo neko vreme da su nam prijatelji i saveznici i sada smo se definitivno uverili da oni to nisu. Prema tome, mi za sada moramo čuvati tu neutralnost, vojnu, znači ne, a mi smo, tako reći, već mnogim potpisima i sporazumima ušli u taj NATO i dozvolili mu da ovde šeta i gospodari, da ima imunitet, da može radi šta hoće, i to je jako, jako loše,
i toga se mi moramo osloboditi, kao i ovih grupacija drugosrbijanaca koji prosto ne žele nacionalnu državu, nego internacionalu, a to su zapravo deca komunizma, gde se s generacije na generaciju od onih ubijanja, da kažemo, streljanja, svega što je vredelo u ovoj zemlji, svega što je činilo intelektualnu elitu, mi je nemamo od 45. na ovamo, zato što su oni i sad njihovi potomci, treća generacija, još uvek nama tu na funkcijama i na vlasti i oni su sad milioneri i milijarderi, dok mi ostali moramo ono malo što nam je ostalo da prodajemo da bismo mogli da preteknemo. Jako je bitno da činjenica da se Hazari dalje vraćaju, čemu? Biološkom ratu i biološkim oružjima, i to je velika opasnost, a istovremeno i put da se ubiju što više ljudi, dece, starih i ostalih. Pored onih oružanih sukoba koji već podrazumevaju korišćenje tog najsavremenijeg oružja. Zaključak je da je ta tehnologija, kako god gledamo i bilo šta da u pitanju, 99% štetna za čovečanstvo, a samo možda 1% korisna. I svi naučnici koji se time bave i koji žele to da iskoriste, koriste zapravo u zloupotrebu protiv čovečanstva i protiv humanoida i ljudi, nas ljudi. I mi, verujući, moramo, jedino što možemo, da pružimo otpor, jer to nije protivzakonit čin, znači da izađemo, pružimo otpor i tražimo ostavke Aleksandra Vučića, javnog tužioca, predsednika Vrhovnog suda, čitave vlade koja će se raspustiti i postojeće skupštine koja će se raspustiti, jer ona je Vučićeva i na tom nivou službe, što ja kažem bije, udbe, već kako je zovu, je faktički stvoren. Naravno, uz podršku spolja. I to je situacija u kojoj se mi nalazimo. Znači, da idemo u progresivno oporezivanje, da idemo u primenu zakona o poreklu imovine, da se vidi ko može da opravda to, ko ne može, procesuiranje, naravno hapšenje, procesuiranje i presud. I da se na taj način sve te štetočine i paraziti uklone iz društva, jer društvo nam je bilo bolesno, a sada je zaista teško bolelo, da ne dođemo u situaciju sa metastazama gde će biti potpuno izgubljeno i gde neće moći da sačuva taj srpski gen, jedan od najstarijih koji se nalazi dokazano naučno i lingvistički i arheološki i toponimima i mnogim podacima, da oni namerno zatiru to i menjaju istoriju da se ne bi znalo ko je taj narod, jedan od najstarijih i gde je sve živao i šta zapravo pripada tom narodu. Eto, mislim da su to suštinski najbitnije stvari, da mi moramo pružiti otpor, tražiti ostavke, biti uporni dovoljno i jednostavno iznositi sve dokaze protiv postojeće vlasti, jer izbori definitivno ne rešavaju ništa. Eto, toliko od mene za večeras. Ako ti imaš neko podpitanje, ti me pitaj. Da, evo, mislim, vratno možda čuli vesti, nedavno je Dodik izjavio kako će pokušati novi referendum o nezavisnosti Republike Srpske. Da li je po vama to moguće i da li bi uopšte Zapad to podržao? Daj mi neki komentar oko toga. Mislim da nije moguće i mislim da je Dayton,
koji je donet i koji već 20 godina čuva Republiku Srpsku da ona bude svoja i da ne bude asimilovana od Bosne i Hercegovine kao države, već da bude konstitutivni narod koji će delom učestvovati u tom njihovom zajedničkom predsedništvu, gde se nalaze i Hrvati i mi i muslimani, znači nemuslimanska čisto država, to je zaštita. I tu zaštitu nikako ne treba lomiti. I svaki ovaj postupak ili akcija bi zapravo išao protiv Dejtona, što je zaštita, pa čak i prisajedinjenje, recimo, Republike Srpske Srbiji. Ono što mi tražimo jasno po našem ustavu, naše granice teritorijalne u koje ulazi Kosovo i Metohija. A posle ćemo videti kako ćemo razvijati naše veze, apropo i ovog sabora koji je bio, sa Srbima u Crnoj Gori, kojih ima mnogo, koji su ugroženi, sa pravoslavnom crkvom, koja je već postala autokefalna u Makedoniji, a da Makedonci ne postoje, nego su to zapravo srpska država koja pripada Srbiji. O Kosovu sam već rekla, ne treba postavljati pitanja, a oni žele da nam uzmu još sve do Niša, pa i do Beograda, možda čak odozgo i Vojvodinu. Prema tome to treba sačuvati, a onda posle videti, kao što sam ja govorila još 90. godine, moj prvi debi, ja imam svoju knjigu, Moja borba, gde opisujem šta sam sve prošla, ulazeći u politiku. Zašto 90. Bila sam jako mlada, ali tada je prvi put, do tad nisam izlazila nikad na glasanje, niti sam bila član Saveza komunista, drugih stranaka nije bilo, a mi smo se sad pod vidom pluralizma vratili zapravo opet u jednopartijski sistem, kao što je bio Brozov, i u suštini zato nam je tako kako nam je. I zato nam sprovode to što su nam i onda sproveli od 43. prvog jajca i tako dalje, kada su krenuli udar na Srbiju. I evo dokle smo došli. Vojsku su uništili, jedni pa drugi, par vlasti, kako su dolazili jedna za drugom. Vojni rok su ukinuli, nas nema ko da brani, a tu nam u generalštabu sede NATO. I naš načelnik vojske zapravo sluša NATO. Tako da to nije pravi put za Srbiju, koju mi znamo, i za Srbe kakvi smo nekad bili. Nažalost, mnogi su se promenili. Rekla sam da je društvo bolesno, da je satanizam još dodao svoje, da ima mnogo zavisnosti, kocke, alkohola, droge. Ja bi sve to ukinula. Prohibicija, droga na granicama da se zaplenjuje, narkodileri da se hapse i da im se oduzima, da droga postane nedostupna, kokain i sve ostalo, onda ih ne bi bilo, da se zatvore svi noćni lokali, da se razvira taj prostitucija, te sponzoruše, taj amoral, taj promiskuitet, ti istopolni brakovi, te nemoguće, neprirodne, biološki, kako da kažem, sporne stvari koje se ne mogu, Bog nas je zamislio i stvorio ovakve kakvi smo, i sve ovo ostalo spada u domen devijacija, perverzija, izvitoperenja i uništavanja, naravno, mentalnog i samim tim i društva. A to znači i kulture, i prosvete, i svih ostalih, kako da kažemo, socijalnih. Vidite šta rade, socijalni centri se bave krađom dece i trafikingom dece. I ta deca ne idu da budu usvojena, da im život bude lep, nego idu tamo da budu primenjena u satanističkim ritualima. Znači, ubijena. Ili da im se vade organi.
to se isto odnosi i na ostalu trgovinu ljudima. I sve ostale delove organizovanog kriminala kojim se bave, jer ne bi bili tako bogati da se svi ne bave organizovanim kriminalom i pranjem novca. A nama pričaju priče i pričice koje mogu možda da čitaju kao basne i bajke deci pred spavanje, ali nama koji imamo još uvek sačuvanu svest i određenu frekvencu, nismo pali na dno. Oni koji su pali, pali su, za njih nema spasa, ali oni koji nisu moraju da se bore, da se održe i da se prenese novim generacijama da idu pravim putem, a ne ovim putem bolesnog društva, jer ćemo nestati. Zato ja priređujem određene promocije i evo ovo je prilika, evo i preko tvog ovog kanala, da kažem da moju knjigu Moja borba s njima i deo kulture gde sam ja na svoje stihove tako komponovali su muzičari divnu muziku, koja je ona prava muzika, prijatna za slušanje, koje više nema i ne možete tako reći retko kad čuti i videti, i sve to slikano kao film, znači kroz spotove, a ne može doći na nacionalne frekvence, jer mene sigurno neće pustiti, obzirom da sam ja ona, neko to sad zove alternativna opozicija, ja bih rekla prava opozicija uvek bila, i počet ću zaista da upisujem ljude u moje udruženje za demokratiju Davidović Grol, koja je staro već 9 godina, da bi se i mi oformili onda kao grupa građana ili već kako bilo, jer stranke inače nestaju. Ovo više nisu stranke koje su bile pre Drugog svetskog rata, ovo nisu stranke koje smo mi stvarali i osnivali 90-ih kada je Milošević pustio pluralizam, jer zna se kako se stranka stvara i šta je stranačka organizacija, to u ovim strankama ne postoji. Dokaz da one ne postoje. Znači sve to treba izbaciti iz političkog života i treba zaista uvesti potpuno druge forme. Za početak tu, ako se izborimo sa ovom vlašću, da je poljuljamo, a klizava je, već je na klizavom terenu, da formiramo tu prelaznu vladu koja će udariti temelje zaista Republici Srbiji, novoj državi. Tako da ja ću dati telefon mog Vibera koji je 064 29 85 844, znači 064 29 85 844. Možete videti tu reklamu i na Facebooku, da mi se jave kako bismo se dogovorili da bi i oni koji su van Beograda i ne mogu da dođu na promocije, koji žive u regionu i čak i dalje u našoj dijaspori, da bi mogli da dođu do tih albuma muzičkih na stihove i poeziju i da dođu do knjige Moja borba, koji se odnosi delom i na ovu moju priču večeras. Eto, sa tim bih završila i poželjela svima dobro zdravlje. Vidite kako je vreme ovo danas, ceo dan, ovo su upravo te super ćelijske oluje. Pogledajte kapu nad nama, zvezda nema, kiseonika nema, 5G ga oduzima, 5G nas zrači, oni rade sve i svašta s tim, a mi ovo udišemo i gutamo, a verovatno i kroz hranu, vodu i na drugi način, tako da smo tako eksponirani svim tim udarima na naše zdravlje, na naš imunitet i na naše, naravno, mentalno zdravlje, jer postoji ono o čemu smo pričali kada su ona deca ubijena, mind control, znači da se na daljinu mogu postići određeni efekti promene mentalnog stanja,
reakcije i ponašanja pojedinih ljudi, što je veoma opasno i što je isto jedna vrsta hibridnog rata koji se koristi kao i biološko-hemijski rat, pored ovog klasičnog oružanog rata. Hvala vam puno na ovoj poruci, na gostovanju. Čujemo se u bliskoj budućnosti i hvala svim gledalcima. Želim vam sve najbolje ko može, nek se ne kupa u lavoru, nego u moru, i nek se ne muči putovanjima nekim iscrpljujućim, neka ode negde bliže, ali da je voda, more, jezero, reka, jer to jako dobro utiče i na nervni sistem i uopšte na čitav naš organizam, i da na taj način sad izbegne ovo, a to se može postići i sa manje novca nego što su ovi aranžmani za koje sam se iznenadila kad sam čula da je sve puno, prosto neverovatno, a narod, mi znamo kako živimo i kakva nam je ekonomska situacija, i pitam se ko je napunio sva ta mesta u preskupim aranžmanima. Znači da još jako mnogo imamo ljudi koji su se prodali i predali i imaju tolike milione da mogu sebi sve da priušte. Što naravno oni drugi ne mogu. Ja želim da svi živimo bolje, da svi imamo i letovanje i zimovanja, da radimo, da zaradimo, da radimo posao koji volimo, da učimo, da naučimo i da koristimo naše znanje. I naravno da se vrati ljubav u naš život, da mržnja nestane, da jedni drugima ne podmećemo nogu, da jedni druge ne činimo nesretnim, da nikome ne nanosimo patnju i bol i da zaista poštujemo 10 Božjih zapovesti. Eto, to bi bila moja poruka za kraj. Hvala ponovo.